Gospodin Marković Aleksandar, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici. Pa, jedino s čime se slažem od onoga što je moja koleginica koja sedi pred mene rekla, je da smo zaista u začaranom krugu. I jesmo u začaranom krugu u tom smislu što na svakoj sednici odbora za administrativna pitanja mi ovde slušamo istu priču, iako smo svi ovde svesni činjenice da mi ovde dajemo samo saglasnost. Dakle, da je ovo jedna procedura, u pitanju tehnička stvar, mi dajemo saglasnost. A posle Agencija za borbu protiv korupcije odlučuje. Dakle, i vrlo tendenciozno se stvara utisak i šalje se poruka u javnost kako mi ovde gomilamo funkcije, kako vršimo partijsko, ne znam, nagrađivanje i šta smo već slušali unazad nekoliko sednica, u stvari bezmalo na svakoj sednici. Ovde je problem samo taj što je Vladimir Đukanović član Srpske napredne stranke. I to je jedini problem za njih. Da Vladimir Đukanović nije član Srpske napredne stranke, onda bi on bio i ekspert, i stručan, i pametan, i lep. Ne, ovde se zamera samo to što je Vladimir Đukanović istaknuti pripadnik i aktivista Srpske napredne stranke. I to je njegov jedini greh. I tu treba budemo načisto. Kada je reč o gomilanju funkcija, nema nikakvog gomilanja funkcija. Vladimir Đukanović je dugo narodni poslanik, a podsjetit ću da je već obavljao jednu funkciju mimo poslaničke svoje funkcije, kada je predsednik vlade tada, danas predsednik Republike i predsednik Srpske napredne stranke, apelovao da ako je moguće da što bude manje duplih funkcija, iako zakon nikada nije našao da je reč o sukobu interesa, na pripadnike Srpske napredne stranke da se odreknu više funkcija koje obavljaju. Vladimir Đukanović je bio jedan od prvih koji je poslušao taj apel i podneo ostavku na već jednu funkciju koju je obavljao tada. Dakle, ja ovde ne vidim ništa sporno, apsolutno nije u nikakvom sukobu interesa, očigledno da je reč ovde o napadu na njega, samo zato što je pripadnik Srpske napredne stranke. I pozivam vas da podržimo, odnosno da damo pozitivno mišljenje, odnosno saglasnost za obavljanje druge funkcije. Hvala.